bi zaista moglo biti. Mnoge su muške pripovetke smiješne i šaljive. Po sirotom nekakvom selu, jedna djevojka bez oca i bez matere, bez brata i bez sestre, i niđe ništa nije imala, nego 3-400 groša, pa pođe kod jedne babe u selu i ubita je. Što bi rekla bako, kad sam ovako sirotna ostala i bez ničijega donosa, bih li kupila jedno magare, što malo para što mi je ostalo od pokojne majke, pa na njemu nosila drva u čaršiju, dokler mi se ne desi sreće da se udam. Luda li si, moje dete? Zašto bi se ti, luda i neka mučila? Nego, kad već imaš para, kupi muža, pa ti drugi magarac ne treba.